Ja bi se molio. Blagosloven Bog naš, svak do sada i uvek i u vekove vekova. Amin. Oče naš koji si na nebesu, da sveti ime Tvoje, da dođe carstvo, da bude volja Tvoja kako na nebu, tako i na zemlji. Hljeb naš nasušni daj nam danas, oprosti nam dugovi naši, kao što i mi opraštamo dužnicima svojim, i ne uvedi nas u iskušenje, no izbavi nas od zloga. Jer je Tvoj carstvo, Sveti i slava, Otca i Sina i Svetog Duha, sada i uvek i u vekove vekova. Amin. Putivo vodjaša go žizanj, nastani
osjatim, jako dreva maslinaja mislenjem rajina sadil jesi, se osjašena ja tvoja čada, jem jako apostolom i sjatiteljem soprestona, što še tja molim, moli Krista Boga, darovati nam veliju milost. Gospodu se pomolimo. Господи, помилуй. Господи, Ти си свечи, своем съвършен вреди, земли да присъди ясност на плодове за употреби храна наша. Ти си учинил да са лица Твои младичи, Данила, хранени семени, билоно били светли, крица до них, от него нико разпашен. Ти сам, сребри царе, благослови семенjama с разни плодовima, светли веди, koje bude od njega. I sluge Tvoje prineseš ovo Tebi i slavu Tvoju. I u času toga Save, prvog arhijepiskopa srpskog i uspomena onih koji primjeniš u blagočestnoj veri. Ispuni blagi Gospodi, se spasnost ne molim, onima kova lepo spremiš i spomen vrši dajem da se naslađuje više dobara Tvojih. Molitvama prešite svoje materi, Svetoga Save, prvog arhijepiskopa srpskog i sa sveti Tvojih. Ti blagosliš i osvećuj sve i sva Hriste Bože naš, Tebi slavu, uznosim u beskočnom Otcu. Sa jednim Tvojim Sinom, prestojim blagim i životvornim Tvojim Duhom, sada i uvek i u vekove vekova. Amin. Gospodi Isuse Hriste Bože naš, blagoslovi hlebova i vina, Duhom Svojim svetim, i si svet, svakda sada i uvek i u vekove vekova. Gospodi Isuse Hriste Bože naš, blagoslovi hlebova i vina, Duhom Svojim svetim, i si svet, svakda sada i uvek i u vekove vekova. Gospodi Isuse Hriste Bože naš, blagoslovi hlebova i vino, Duhom Svojim svetim, i si svet, svakda sada i uvek i u vekove vekova. Gospodi Isuse Hriste Bože naš, u slavu i čast Svetoga Save, prvog arhijepiskopa srpskog, čijim molitvama primi, Gospode, žrtvu ovu nadnebesni svoj žrtvenik. Святі мучениці, жертовне страдалчествувавши і нашим. Слава Тебе, Христе Боже, апостолом похвалом, мучеников радование, и же проповедь Троица единосущная. Исаия ликуй, Дева имя в очреве, и родит Сына Эммануила, Бога же и человека, высоким я Ему, Него же величающе Деву облажаем. Помилуй нас, Боже, по великой милости Своей, молимо Ти се услыши, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Još se molimo za blagovernik i sljubi rod naš i za sve hrišćane. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Još se molimo za preosvećenog episkopa naše Grineje i za svu Hristu braću našu. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Još se molimo za služitelja Bože, kovo lepo spremiš i spomen vrše za milo život, mir, zdravlje i spasenje njihovo. Господи, помилуй, Господи, Jer si milostivi čovjek, ljubi Bog i Tebi slavu, uznosim Otcu i Sinu i Svetome Duhu, sada i uvek i u vekove vekova. Аминь. Премудрость. Славный Херовима, славный упорядок Серафима, Тебе, что непорочно Богоречила, Дива истину Богородицу, и Тебе Слава Tebi, величаво. Hristo Bože, nada naša, slava Tebi. Слава Отцу и Сину и Святому Духу, sada i uvek i sve vekova. Аминь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Отче, Hristos, благослови. Isin Ti Bog naš, molitvama prečite svoje matere, sveti slavni sveh onih apostola, Svetoga Save, prvog arhijepiskopa srpskog, i si sveti da nas pomiluje i spasi nas kao blagi čovekoljubi. Amin. Molitvama svetog Otaca naših Gospodi, sve Hriste Bože naš, pomiluj nas. Amin. Koji su u ovoj školi zaposleni, tako i najpre i najviše dečici, i neka bi Gospod dao da oni koji ovdje u ovoj školi rade i trude se da prenesu znanje na najmlađe, ispune ono što se od njih očekuje, a isto tako i dečice u ovom vremenu kada treba da uče sa jedne strane nauku, sa druge strane poštovanje, da dobiju vaspitanje i da dobiju i da nauče da daju ljubav. Upravo ljubav jeste ono što je Sveti Sava najviše
sa ljubavlju najviše zadužio naš narod i ako budemo se trudili da ljubav dajemo, ljubav ćemo i primati i onda ćemo biti svi dostojni naslednici Svetoga Save. Još jednom prizivajući blagoslov Gospodnje na sve vas i još jednom čestitajući vam svima ovde sabranima školsku slavu Svetog Savu, živi bili i Boga sve blagoslovi. Srećna nam slava, dragi moji. Pre svega želim da pozdravim sve koji su danas ovde prisutni i koji jesu bili prisutni u radu na ovoj priredbi, a nisu večeras sa nama. Hvala ocu Miodragu, hvala Jasmini Stevanović iz Gradske uprave što je tu sa nama, hvala Jasni Vojnić koji je ispred Hrvatskog nacionalnog vijeća, hvala svim gostima koji su tu sa nama i samo da vas upoznam sa kratkim, dakle, sve ono što je trebalo da kaže otac Miodrag je rekao i ne bih želela da na svakoj priredbi ponavljam ljubav, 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 koliko je ljubavi, koliko je ovde dobrote i koliko je lepote, to svaki put vidimo. Ove godine je naša škola organizator i realizator jedne lepe manifestacije koja se sprovodi na nivou grada, a to su Dečiji Svetosavski dani. Manifestacija koja je osmišljena zbog toga da sve ono što naporno radimo, što pripremamo, sve ono što uložimo toliko truda, ljubavi, ne ostane u okvirima samo ove naše sale i u sećanjima naravno svih nas godinama koja traje, nego da izađe malo izvan ovih okvira, da se prikaže drugoj deci i da se prikaže svima koji to žele da vide. I u okviru toga ovo je samo jedan početak Dečijih Svetosavskih dana, ovo je prva takva manifestacija. Sutra će biti prikazano nekoliko tačaka koje smo odabrali u Dečijem pozorištu od 19 časova, u petak 29. će biti prikazano u Srpskom kulturnom centru, a 30. idemo u posetu Kolevci i Gerontološkom centru. Stoga, prva manifestacija i prvi kum koji će vam se sada predstaviti jeste gospodin Ilija Maravić i ja bih ga zamolila da vam kaže par reči. Dobroveče svima. Čast mi je i zadovoljstvo da prihvatim kumstvo, istovremeno da se zahvalim organizatoru Dečije Svetosavske nedelje na manifestaciji koja prethodi u narednim danima. Želim svoj deci Subotice, Srbije da čestitam školsku slavu Sveti Sava. Takođe želim da kažem da je obaveza svih nas da čuvamo uspomene na Svetog Savu, čuvajući uspomene na Svetog Savu, čuvamo uspomene na našu duhovnost, našu kulturu, našu istoriju. Želim da se zahvalim inicijativi i organizacionom odboru, pre svega iz osnovne škole Matko Vuković, koji će realizovati ovu Svetosavsku nedelju. Takođe, kao predsjednik Skupštine grada, čast mi je i obaveza da podržim ovo i službeno i privatno i zaista od sveg srca želim da ova Svetosavska nedelja postane tradicija u Subotici. Hvala vam svima. Sada će vas pozdraviti naša domaćica slave, pošto mi u školi svake godine imamo domaćina koji vodi računa o svemu onome što prethodi i treba da se učini za slavu. To je naša koleginica Dragica Stanković. Dobroveče. Želim da nam svima čestitam slavu Svetog Savu, puno zdravlja, sreće, ljubavi i želim sve najbolje u daljem životu. Pošto smo počeli da se zahvaljujemo, želim i ja da se svima zahvalim, svima vama koji ste došli da uveličate ovu našu slavu i ovu svečanost, a posebno želim da se zahvalim ocu Miodragu, svešteniku,
zatim svim dragim gostima, znači, koji su došli ovde da nam uveličaju. Želim da se zahvalim svoj deci koja učestvuju u programu i ona koja su došla ovde da bi uveličala ovu svečanost. Zatim svojim kolegama koji su uradili sve ovo da bi ova slava bila kako treba i naravno svim onim ljudima koji učestvuju u pravljenju, u radu da bi ova slava funkcionisala i bila kako treba. Toliko od mene, a sada želim da pozovem svoga kolegu za sledeću školsku godinu da primi kolač, a to je moj kolega po struci, nastavnik tehničkog informatičkog obrazovanja Jovan Marčeta. Želim da se zahvalim svima što su me izabrali da sledeće godine budem domaćin školske slave. Hvala vam. Srpska slava. Danas širom belog sveta, svugde gde se srpski zbori, uskliknimo Svetom Savi, pobožna se pesma ori. Danas svaka srpska kuća uz molitve Bogu svete, Svetom Savi sveću pali i zelene vence plete. Danas Srbi svi i svuda slave jednu istu slavu, proslavljaju svetitelja svog srpskog Svetog Savu.